Zdravo svima. U ovom videu pokazat ćemo šta je sve potrebno da bismo se pripremili za kreiranje web aplikacije na Heroku i to korišćenjem Django frameworka. Ovde vidite na sledećem slajdu koji su zahtevi, znači šta je sve potrebno da se uradi da bismo mogli da počnemo da pravimo web sajt na Heroku platformi. Znači, prva stvar, moramo da imamo obezbeđen hosting. U ovom našem primjeru to će biti sajt heroku.com. Od ponuđenih jezika treba odabrati Python. Dakle, moramo da obezbedimo neki domen, odnosno hosting na kome je instaliran Python. Sad, da bismo kreirali web sajt, postoji sledeći pristup. Da kreiramo prvu aplikaciju na lokalnom računaru u nekom folderu, a zatim da je postavimo na Heroku, web platformi, i da je povežemo sa Heroku. Ili da prvo na samom sajtu Heroku da se registrujemo, kreiramo aplikaciju i onda pomoću opcije deploy da povežemo tu aplikaciju sa nekim direktorijumom na lokalnom računaru. Mi ćemo u ovom videu pokazati prvu opciju, znači iz tog razloga da ovo može da se iskoristi za kreiranje aplikacije na neki drugi način. Dakle, potrebna nam je instalacija najnovije verzije Pythona ili neke verzije od ranije, zatim instalacija pipa, alata pomoću koga možemo da razne dodatke vezano za našu aplikaciju, odnosno za Python i za Django framework, da pomoću njega instaliramo. Zatim da instaliramo alat Git, koji nam pomaže za pravljenje version control verzije, to jest pomaže nam u upravljanju verzija naše aplikacije. I može, ne mora da se instalira PostgreSQL baze. Evo ovde vidimo sad uputstvo i potrebne linkove odakle možemo na jednostavan način da dođemo do onoga što je potrebno da instaliramo. Dakle, ukoliko imamo operativni sistem Windows, jednostavno preuzmemo instalaciju za Windows i za odgovarajuću verziju Windowsa, vidimo ovde stranicu za downloadovanje, znači otići preko linka na tu stranicu za downloadovanje i jednostavno pokrenuti čarobnjaka, odnosno instalaciju na lokalnom računaru. Ono o čemu moramo voditi računa je da odgovarajuće putanje budu upisane u Windows environment varijable u okviru Windowsa. To bi trebalo automatski prilikom instalacije da bude upisano, ali u slučaju da nije, moramo sami da upišemo. Dakle, u promenljivoj 5 treba dodati sledeće putanje, koje vidite boldirano na ekranu. Dakle, root za Python i script, putanja do script dokumenta. Sad, da bi proverili da li je na vašem računaru, znači posle instalacije, da li je to ispravno instalisano, pokrenut ćemo command prompt, kao što ste videli na snimku, i jednostavno treba ukucati Python --version. Ukoliko se pojavi poruka, kao što vidite, Python i verzija, znači da je instalirano. Ovde je instalirana verzija 3.8.6, to u ovom trenutku nije najnovija verzija. Evo sada vidimo kako doći do sajta python.org, do sekcije download, i vidimo trenutno najnovija verzija je 3.9.1. Preuzeti, znači, klikom na dugme. Evo, pokrenut ćemo sada instalaciju. Klikom na run.
I sada se pokreće čarobnjak koji nas, odnosno set prozora koji nas vodi kroz instalaciju. Treba štiklirati add Python 3925, znači da bi bilo upisano ono što smo malo pre pokazali u varijabli pet i onda zatim pokrenuti instalaciju klikom na install. Ja ću sada da prekinem instalaciju jer na mom računaru je već instalisan Python. Evo, da proverimo da li su one putanje upisane, desni klik na this PC i zatim environment varijable, proveriti da li je ili u sistemskim ili u varijablama za korisnika. Ovde vidimo da za korisnika nije upisana, međutim, proverit ćemo i da li je u sistemskim promenljivima. Sistemskim varijablama, pa 5, kad otvorimo 5, evo sad vidimo putanje i evo ovde vidimo da je upisano. Sledeće što treba proveriti je da li je već instalisan pip. Vidimo komandu koju treba ukucati u command promptu. Dakle, pip --version. Ne može da ga prepozna, znači da nije instalisan. To znači da je potrebno da preuzmete sa odgovarajućeg sajta verziju pip. Ovo što sada vidite je ukoliko postoji instalisana verzija, a treba update-ovati na noviju, međutim u ovom slučaju to ne može na taj način. Pokrenut ćemo kao administrator. Dakle, s obzirom da nije instalisan Python, treba da se downloaduje sa sajta getpip.py, kao što vidite. Treba otkucati sledeću komandu, curl, i putanju do tog fajla, da bi se taj fajl preuzeo na računar, da bi se preuzela instalacija, a zatim treba pokrenuti instalaciju sa sledećom komandom Python, razmak get-pip.py.